Gledate novi video sa Cvetnog kanala Kruna VD. Dobro mi došli. Evo koje je cveće za rođendan najprikladnije. Cveće za rođendan je savršen poklon. Ono je razlog osmeha na licu osobe koja ugleda prelepi buket, ali mami osmeh i na licu davaoca, jer ništa nije lepše od spoznaje da ste usrećili voljenu osobu. Poklanjanje cveća ima dugu tradiciju. U davna vremena u Kini i Japanu ne samo da je poklanjano cveće, već su tumačene i cvetne poruke. U viktorijansko doba u Evropi zaljubljeni parovi su vodili čitave razgovore preko cveća. Te je vremenom ono postalo univerzalni simbol ljubavi i nezaobilazni rođendanski poklon. Cveće kao idealan rođendanski poklon pokazat će slavljenici da je centar vašeg sveta. Ono prenosi najlepšu poruku najtananijih osjećanja. Ujedno, cveće za rođendan će vam pomoći ukoliko niste vični na rečima. Sa njim ne možete pogrešiti. Imajte u vidu da se za rođendane poklanja 3 ili 5 cvetova, a vrstu izaberite prema osobi kojoj je buket namenjen. Budite kreativni, te umjesto klasičnih crvenih ruža napravite savršenu kombinaciju. Upravo spontani buketi kreirani vašim instinktom pokazat će trud koji svaka žena ceni. Oni su drugačiji, jedinstveni te čine da se osjećamo posebno. Čak i ako rešite da dragu osobu izvedete na večeru ili joj kupite omiljeni parfem, nemojte da zaboravite cvet. Ono je savršeni dodatak njenom danu. Stilovi se menjaju, moda je prolazna, ali cveće za rođendan ostaje. Vanvremenski element nijednu devojku neće ostaviti ravnodušnom. Dodajte i omiljenu čokoladu uz buket i put do njenog srca vam je otvoren. Za dame koje su pravi sladokusci, trajne čokoladne ruže su savršen poklon za rođendan. Ostaće bez teksta kada ugledaju ovo originalno cveće. Ako ipak želite nešto neponovljivo, odlučite se za čarobne cvetne korpice. Njihovo aranžiranje predstavlja pravu umetnost. Pa je i autentičnost zagarantovana, jer kao što u prirodi ne postoje dva identična cveta, tako se ni dve cvetne korpice ne mogu u potpunosti ponoviti. Interesantni efekat pruža i egzotično cveće za rođendan. A to su krhke kale, strastveni anturijum ili nežne orhideje. To su prave kraljice zavođenja. One se izdvajaju iz mase jednostavnih cvetova koji se često poklanjaju. Prednost poklanjanja cveća za rođendan je u sledećem. Cveće za rođendan danas možete kupiti i bez odlaska u cvećaru. Dovoljno je samo da pogledate ponudu na sajtu i u nekoliko koraka poručite željeni buket. Također, prednost je i u tome što cveće za rođendan ne morate lično da poklonite. Poslednjih godina je veoma popularna dostava cveća na kućnu adresu. Ako vam je ovaj video zadržao pažnju i bio od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju.